Treći svetski rat je na mnoge načine, što je i mišljenje velikog broja naučnika i specijalista. Ja istražujem nuklearno oružje i geopolitiku nuklearnog rata već 20 godina. Ali činjenica je da nuklearni rat znači kraj čovečanstvu. Možete to tumačiti ovako ili onako, ali ono što kažu naučnici, naročito i oni koji se specijalizuju u toj oblasti, je dosledno, a to je da u slučaju nuklearnog rata čovečanstvo će biti kolateralna šteta. Uništit će se društvo u obliku u kom ga poznajemo.